Dobar dan. Želela bih da obavestim javnost da smo podneli Ustavnom sudu Republike Srbije predlog za utvrđivanje nezakonitosti opšteg akta, plana detaljne regulacije gondola Kalemegdan-Ušće, i to iz razloga što nije u saglasnosti sa Zakonom o planiranju i izgradnji, Zakonom o planskom sistemu Republike Srbije i nije usaglašen sa planom višeg reda, planom generalne regulacije. Naime, plan detaljne regulacije dozvoljava izgradnju gondole Kalemegdan-Ušće. Ta izgradnja je zabranjena planom višeg reda, planom generalne regulacije, i Zavod za zaštitu spomenika, Republički zavod za zaštitu spomenika kulture Republike Srbije je uradio nešto nedopustivo. Dao je uslove oprečne za jedan plan, plan višeg reda kojim se zabranjuje gondola i plan nižeg reda kojim se dozvoljava gondola. Neverovatna je činjenica da Republički zavod, koji zapravo mi svi plaćamo kao državnu instituciju da vodi računa o našoj kulturnoj baštini, to ignoriše i ponaša se kao jedna podobna ustanova u službi sistema. Gondola Kalemegdan-Ušće, osim što je veliki finansijski zalogaj koji je krajnje neisplativ i neko je pametno to izračunao da na svaka 2 minuta treba da prevozi po jednog putnika da bi bila i samu sebe isplatila za 6 godina. Već su takve loše varijante urađene u Londonu i postale su predlog sprdnje. Isto će se to desiti i ovde. Želela bih samo da pojasnim šta je problem s tom gondolom. Stanica Kalemegdan se nalazi u arheološkom lokalitetu, to je podzemna stanica, najstarijem delu Kalemegdana, znači iz rimskog perioda, dok se stanica Ušće nalazi u parku Ušće. Cilj gondole je manje prevoženje putnika. Cilj gondole je da se na Ušću napravi jedan dobar restoran u toj stanici, da dole bude prodaja sportske opreme i da se obezbedi parkiranje za 1000 vozila. To podrazumeva popločavanje tog dela parka Ušće, pa otprilike sve do Muzeja savremene umetnosti. Što se tiče Kalemegdana, ja uopšte ne mogu da shvatim da je Zavod dao uslove da je moguće tu nešto izgraditi. Tu se radi bukvalno u arheološkom lokalitetu. Glas protiv toga su podneli i konzervatori, glas protiv toga su podnelo Arheološko udruženje Instituta tehničkih nauka pri Akademiji nauka i znači mi to ne možemo da pustimo tek tako. Ustavni sud, to je prvo mesto gde mi želimo da neregularnost smo prijavili, jer ukoliko Ustavni sud ne štiti Ustav, a vrlo je jasno da je ovde da su zakoni prekršeni, onda mi ne znamo o čemu pričamo. Mi smo znači potpuno prepušteni ovoj vlasti da krši Ustav, da krši sve zakone i svoje projekte sprovodi. Mnogo je još zakona prekršeno po pitanju gondole. Oni nisu smeli da izvedu tu gondolu, da daju prijavu radova bez studije uticaja, znači to je obavezni deo. Studija uticaja, procene uticaja podrazumeva javni uvid i učešće javnosti. Oni to učešće javnosti uvek pokušavaju da izbegnu i sve to rade po tajnim skraćenim procedurama. Znači, po tom pitanju ćemo mi njih i krivično goniti za privredni prestup. Danas je upravo stigla vest da je i Privredni sud zaustavio izgradnju gondole i stavio van snage rešenja koja se odnose na gondolu, lokacijske i sve druge uslove kako bi ona mogla da se izvede. Pošto je sutra 24. april, dan rušenja u Hercegovačkoj,
po nama dan kada je zapravo otvorena Pandorina kutija za sve ove sramne projekte koji se izvode po Beogradu. Ja moram da napomenem sledeće. Ovaj haos u Beogradu i sva ova zloupotreba javnog zemljišta i ovaj saobraćajni kolaps, izmeštane železničke stanice, ova situacija sa gondolom, izgradnja K-distrikta, sve je to nešto što je posledica Beograda na vodi. Tim projektom smo mi preuzeli obaveze da izvedemo određene infrastrukturne projekte i ukoliko ih ne budemo izveli u 2019. godini, odgovaraćemo pred sudom u Beču i kao građani ćemo plaćati penale ni krivi ni dužni. Ono što je veoma bitno i što bih želela da naglasim i drago mi je zbog toga što se budi građanska svest. Mi imamo niz građanskih inicijativa kao što su Savski nasip, Zeleni Beograd, Ne dam kej, znači ljudi koji su svesni šta znači javni interes, poštuju zakone i zaista žele da učestvuju u svemu tome i da se njihov glas čuje. Mi kao poslanici Građanske platforme smo odlučili da sve te sporne projekte koji sada po Beogradu se dešavaju i uvode se i najavljuju se, počev od nacionalnog stadiona u zaštitnoj zoni vodoizvorišta, tehničko-tehnološkog parka na javnom zemljištu blizu Pupinovog mosta od 350 hektara. Znači, sve ćemo to proučiti i kad budemo proučili vidjet ćemo po kom osnovu ćemo dići svoj glas i da li ćemo to opet pokrenuti proceduru kod Ustavnog suda, Privrednog suda ili nekog drugog suda koji je za to nadležan. Znači, moramo pomoći građanima ako su oni svesni, ako mi poslanici nismo svesni, onda nešto sasvim nije u redu. Nažalost, mi smo na ovoj konferenciji trebali da imamo i goste, međutim, potpuno smo zatečeni činjenicom da su vrata Skupštine za narod, Narodne skupštine za narod zatvorena, da nisu dozvoljene posete, nije nam dato ni obrazloženje zbog čega te posete nisu dozvoljene, a kamoli obaveštenje i to smatramo zaista nedopustivim. Znači, ovde se vodi rasprava o veoma važnim zakonima, recimo taj zakon o planiranju i izgradnji, u kome su sadržane sve ove izmene da bi se opravdali svi sramni projekti koji se dešavaju trenutno u Beogradu, koji će se dešavati, a pre svega su usmereni na otimanje zemljišta javne namene i uopšte nisu zainteresovani za opšti društveni interes. Hvala vam najlepše. Da li neko ima pitanja nekih? Mislili smo da vam damo spisak, ali ja ću pročitati, u pravu ste. 25 poslanika, gospodin Jovan Jovanović i ja, znači 5 poslanika Demokratske stranke, znači poslanici poslaničke grupe Dveri, pored nas naše kolege iz kluba samostalnih poslanika Marinika Tepić, Ana Stevanović, poslanici Demokratske stranke Konstantinović, da, imate 25 poslanika. Predali smo to da bi to bilo što pre i da bi se što pre zaustavilo. Nadamo se da će Ustavni sud reagovati. Mi smo to predali brzo. Imali smo još poslanika koji trenutno nisu bili u Beogradu, ali su isto želeli da potpišu tu inicijativu. Ustavni sud bi morao da reaguje promptno, što bi rekli, zaista. Međutim, svi su skeptični i kažu da će to sačekati neko novo vreme, neke nove vlasti, ali ipak šansa ako to podnese 25 poslanika minimum, ne može da ostane tako neprimećeno. Jer kršenje zakona je potpuno
evidentno, znači tu uopšte nema spora. Mi nismo to uradili tek onako da bi se podneli tu tužbu. Znači svu dokumentaciju koja je dostupna, a vezana je za gondolu, mi smo prikupili, izanalizirali i rezultat te analize je inicijativa Ustavnom sudu, s tim što imamo nameru da uradimo to i kod Krivičnog suda za privredni prestup, jer je bez te studije uticaja data dozvola građevinska za ove prethodne radove, pripremne radove i prijava radova. Ti pripremni radovi za Kalemegdan su pogubni. Znači, to podrazumeva zemljane radove, to podrazumeva obezbeđenje temeljnih jama prema susednim parcelama Šipovima, znači tačno na arheološkom lokalitetu. Istovremeno, dobro ste me podsetili, ovaj projekat sramni može da zaustavi Ministarstvo kulture. Ministar kulture ima tu nadležnost i tu moć da zaustavi projekat izgradnje gondole upravo zbog toga što se dešava, zbog te stanice Kalemegdan. U toku radova to mogu da urade i arheolozi ako konstatuju da je to dato u nekim uslovima. To se retko kad dešava, bez obzira na njihovu stručnost i veliku volju. Tako su zatrpani i lokaliteti na Trgu Republike i imamo još, planira se recimo i garaža na Studentskom trgu, podzemna, koja zapravo znači opet uništavanje jednog izuzetnog arheološkog lokaliteta. I ovaj grad je, ako je gospodin Vesić rekao da želi da ostavi trag u Beogradu, on je Beograd porao. Znači, on je ostavio brazde koje će na dugi vremenski period biti štetne po ovaj grad, neke neće moći ni da se isprave, a sve to će plaćati građani ne samo Beograda, nego i cele Srbije. Hvala.